Desetak dana nakon što je saznala da je COVID pozitivna, Tatjana Melek Al-Buhari u 21. nedelji trudnoće završava u novosadskom porodilištu. Tamo je ustanovljeno da imam manjak plodove vode, posle toga sam imala redovne kontrole gde plodova voda nestajala sve više i više, da na kraju je ne bi bilo uopšte. I onda mi je savjetovan taj prekid trudnoće. Tatjanina priča ipak je imala srećan kraj jer se plodova voda u narednim kontrolama postepeno vraćala, te je u 38. nedelji na svet carskim rezom donela zdravu devojčicu. Svoju zahvalnost, kako sama kaže, duguje lekarima koji joj nisu davali lažnu nadu. Uvek smo znali da postoji mogućnost da se neke komplikacije mogu desiti i da je postojalo neko oštećenje, ali eto, nastavili smo da je pratimo do kraja i ishod je tako kakav je. Pozitivan ishod, nažalost, mnoge žene nisu dočekale. Čak 10 trudnica preminulo je od posledica koronavirusa u ovoj godini. Nijedna od njih nije bila vakcinisana. U situaciji kada imamo toliko zaražavanja i toliko obolevanja trudnica sa lošim ishodom, nema prostora za razmišljanje da li se vakcinisati ili ne, ocenjuju stručnjaci. Mislim da je sad svima jasno da vakcinacija nema alternativu, da vakcinaciju moramo primenjivati i kod trudnica, da nema jasnih efekata, loših efekata po plod, da još niko nije dokazao da je bebica umrla ili uginula nakon vakcinacije, da se iz tog razloga ne primenjuje u tim prvim mesecima do neke 12. nedelje vakcinacije, ako je moguće, da krenemo sa vakcinacijama trudnica posle 12. nedelje, kada se period organogeneze završava, upravo zato da ne bi eventualno neke nepravilnosti u razvoju ploda pripisali vakcinaciji. Najnovija svetska istraživanja pokazuju da trudnice čine petinu najugroženijih pacijenata sa COVID-om, a fatalan ishod usled zaražavanja povećava se za 70% u odnosu na druge pacijente.